Upis u Staropazovačku biblioteku je bio besplatan u toku Beogradskog sajma knjiga, inače godišnja članarina iznosi 500 dinara, za nezaposlene je besplatno, za decu 300 dinara. Ulaznica za filmske projekcije u organizaciji Centra za kulturu Stara Pazova stoji od 250 do 300 dinara, za pozorišne predstave od 500 do 1000, za dečiju subotu 200 dinara. Kulturno-umetnička društva na teritoriji Staropazovačke opštine ulaznice u proseku naplaćuju 200 dinara. Koliko se novca iz kućnog budžeta izdvaja za kulturni život, pitali smo na ulicama Stare Pazove. Jako malo, zbog vremena. Inače, pre dok sam studirala i dok sam išla u školu, mnogo više. Sad recimo, evo, sad je bio sajam knjiga, 4000 sam uložila u svoju kulturu. Iskreno da vam kažem, ne trošimo puno novca na to, jedino sa školom sad što smo krenuli da nekako organizujemo neke odlaske, da li do pozorišta ili predstave neke koje se upazuju i održavaju. I koliko je to novca kad odete negde sa školom? Oko 1000 dinara, otprilike. Trenutno malo više, pošto sam skoro doselio u Beograd, imam mogućnosti više izbora, ali to je pa možda nekih, da kažemo, 2 do 3 hiljade mesečno, ne više. Je li to podnosi kućni budžet? Za sada, da. Pa odlazim, ali ne tako često, nemam vremena, ali u principu volim da pogledam lepu pozorišnu predstavu. Idem uglavnom do grada, do Beograda i sa prijateljicama i tako. Volim pozorište, ali slabo odlazim i tako. Volim. Nema se novca ili zašto? Pa nešto se nema novca, nego ima se neke druge obaveze, pa se onda čovjek malo i zaboravi. A više nam je vremena uzela ta televizija i tako. Mnogima nije moguće. Imam minimalnu penziju, živim sam i ne mogu da stignem kraj s krajom. Kao što vidimo na ovoj polici, cene knjiga popularne beletristike se kreću u proseku od 600 do 1000 dinara, a na vama je da procenite da li je to malo ili mnogo za vaš kućni budžet.